Gospodine Miloševiću, više puta bili ste u Jagodini i sada svakako imate uvid u rad pre svega sa mlađim kategorijama jagodinskog superligaša u uslovima u kojima Jagodina radi. Pa imam dosta dobar uvid, sticam okolnosti, gospodin Velebit koji je skoro postao direktor omladinske škole, bio šef instruktora u Fudbalskom savezu Srbije i sarađivali smo ovih prethodnih godinu dana. Još jedan, po meni, izuzetno pametan potez uprave Fudbalskog kluba Jagodina i ideja Fudbalskog kluba Jagodina da razmišlja o budućnosti ovog kluba i o budućnosti ove dece. Mislim da Jagodina već ima, sad sam pričao i sa predsednikom gospodinom Milanovićem, Jagodina već ima rezultate, od toga ima dvojicu momaka koji su prvaci Evrope, što zaista nije mala stvar, ali rekao sam i njemu, to je samo jedna kap u moru šta bi moglo da bude u budućnosti, koliko se bude ulagalo u omladinski pogon kvalitetno i na pravi način. Kažete o uslovima u kojima Jagodina radi, čuo sam malo pre da komentarišete kompleks terena, pomoćnih terena. Pa, kao što vidite, kompleks terena već ima Jagodina. Pričali smo konkretno o veštačkoj travi koja je neophodna i mi u Fudbalskom savezu inače spremamo projekat posle ovog sa reflektorima. Sledeći projekat će biti izgradnja terena sa veštačkom travom širom Srbije, osim Beograda koji ima dovoljno terena sa veštačkom travom. To je nešto što je neophodno da bi digli nivo kvaliteta treninga. Imamo sredina u kojima su zaista uslovi skandalozni, tako reći, i praktično je nemoguće sprovesti bilo kakav program i plan priprema i rada, trenažni proces na takvim terenima. Pa smo pričali između ostalog i da jedan od tih centara u kojima će se graditi teren sa veštačkom travom bude i Jagodina, koja kao opština pre svega prepoznaje nešto što je ulaganje u fudbal i u sport uopšte, kao nešto što je stvar od opšteg interesa za sve građane ovog grada, i tu je ključna stvar zaista infrastruktura. Pored stručnog i kvalitetnog edukativnog rada ljudi koji rade u klubu, neophodna infrastruktura koja to mora da prati. Jagodina o svemu tome očigledno dosta dobro razmišlja i siguran sam da će ona već sada ima ozbiljnu ulogu u srpskom fudbalu, prošlogodišnji pobednik kupa, i siguran sam da će rasti u budućnosti i da, zašto ne, za par godina se uključi u borbu za titulu, jer u pravcu u kojem ide sve vodi ka tome.